I pozdrav ljudi, ja danas krećemo novo Minecraft preživljavanje. Ne znam kako se čuje, ali valjda se to čuje. Ok, krenut ćemo ono smo igrom. Nisam rekao što se, da li se, zbog čega se možda loše čuje. Zašto je mikrofon ispred mene, nije mi na glavi. Oh my god. No. Nego je tu ispred, pa ću ja pokušati malo tako da se derem. To jest neću da se derem. Znači, epizoda će biti svako po 10 minuta i tako. FIFA malo smerimo. Napravio sam neki tim. Mogu sam vam reći, ali ne znam gdje je papir. Ovo će vam trajati za to. Ili je to super? Je li torba ili super? Ne, ali ne. Ovdje, u ovoj verziji. Tako, crafting bench. Tako. Tako. Idemo po hranu. Orca. Ajde idemo još i ovu. Sad ako nešto lupi, ja se izvinjavam, stavit ću sada slušati uši, pa ćemo se bolje čuje da upravo nije ispovijek. Mislim slušalice. Izvinjavam se. Evo sada mi je na glavi. I sada mi je na glavi. Oh my god. Znači sad sam mislila da vidimo ovo ovdje. Odlično za prvu noć. Hoćemo li danas? Dobro, odlično. Znači, ovo može da posluži za prvu noć. Idemo po crafting bench. Ali su tako da. Ili sto. Crafting sto, kako da kažem. Radna tabla, jeste. Ok. Ovo nisam trebala da u stvari, ajde odmah da dođemo ovdje. Stavimo ovo. Imamo. Tako. Da nakupimo malo kamena. 2 3 4 5 6 7 8 9 10, tako. I napravit ćemo sve od toga. Treba nam tamo novo za novi mač. Ako moglo bi da jedemo. Onda ovako. I ovako. Tako. Tako i tako. I sada ćemo brže malo da uzmemo drveta. Tako. Tu ima pećina. Da li ići odmah u pećinu? Ili bolje kad padne mrak? Ajde sad još malo da skupimo drveta. Da
samo da zatvorimo ovo. I mislim da će ovo biti jedna duga sezona. Skyblock ću verovatno nastaviti. Ja se izvinjavam zbog ovoga, ali dobro. Da vidimo koliko imamo drveta. Odlično, ne treba više. Hrane ću imati, valjda. Tako. Sad brzo da uzmemo kamenja da napravimo peć. Mislim da je dosta. Crafting 100 mjesta. Napravit ćemo novi. Da ne izlazimo sad napolje. I da napravimo ovako. Tako. To. To ide brzo s ovim. Pa ćemo sad lepo da zatvorimo tako. Idemo. Pa ovdje nema ništa. Okej. A to ću možda i nekada sredim. Znači vam pisati što kopam s krampama. Kopa mi se. Okej. Napravit ćemo krevet. I baš ću ovako da napravim. Spet drugi boje neće. Ne mislim. Dobro. I sada idemo napolje. Sad šta ćemo napolju? Sad ćete da vidite. Pokupimo saplinge, jabuke. I sada pada mrak i to će kao biti moja prva epizoda. Našli smo hrane, drveta, sve smo našli. Pojedemo u jednu jabuku. Tako. Sad. Najbolje to tako da zatvorim. Da ja budem lepo siguran da to neće da padne. Mislim da ja neću da propadne. Vidite, mogli smo malo da nađemo ovih đavola. To može i rukom. Idemo vamo. Da vidimo čisto šta ima. Lomimo ove visoke drveća. I okej, ništa posebno. Uzet ću još par ovih pečuraka. I okej. Come here, my pečurka. Dođi vamo moja pečurka. Ajde da se vratimo, pošto polako pada mrak. I to bi bilo to za ovu epizodu. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. To je vama malo vremena, meni to puno znači. I do sljedećeg videa. Ćao!